interesantan. Hajde, ja ću ipak nazvati sastankom. S obzirom na to da je veliki broj ljudi se okupio, da je gospodin Dejan Milev došao, Vladica Dimitrov je na putu i da je ova bila prilika da kažete što mislite. Tu je i na tome smo insistirali, hvala ljudima iz opštine, da projektant dođe, jer je bilo prigovora gospodine Milev da ga oni ne viđaju, da ne znaju i tako dalje. Ja bih rekao da je sad razum preovladao, pa ću najpre Dejana sa kojim sam se čuo da zaokružimo sve ovo. Čulo se mnogo toga. Ovako, kada se po komisijama pod navodnicama radi i kad svako ima svoju želju, onda se teško stiže do cilja. Može se reći da je ovo sastanak neformalan pre svega. Tako mislim je. Da ovako ne možemo doći do rešenja konačnog. Da bez našeg uvida u konačnu reviziju projekta, šta će se u konačnici desiti, kako će to izgledati, da li će to biti ono što će zadovoljiti u globalu meštane, to bi trebalo da se desi na jednom sastanku gde će nam biti prezentovan projekat koji je, na kome će se izvršiti revizija i da mi vidimo da li je to to što mi mislimo ili nije, jer ako nije, mi ćemo i dalje opstruirati nastavak izgradnje, jer konačno u interesu i meštana i lokalne samouprave, svih nas, da ovo bude rešeno onako dobro, kako svima odgovara. Vi ste svesni da svaka kuća ne može da reši. Naravno. Na tom sastanku pretpostavljam da predložete da bude i gospodin Joto kao projektant. Pa mi očekujemo od njega da on nama prezentuje konačno rešenje, odnosno maksimalno optimalno rešenje koje će biti zadovoljavajuće. Uraditi nešto što će biti gore nego ono što je bilo, to svakako ne odgovara nikom. Ja sam razgovarao i stekao sam utisak gospodina Milev da postoji spremnost, zašto i ne bi, da se ovaj problem do kraja reši. Vi ste ovde čuli nove detalje, misleći da će u ponedeljak sve biti u redu. Međutim, ovaj predlog sada pretpostavlja još jedan sastanak, još jedan razgovor. Pa vidite, u toku je izmena ovaj projekta koji se odnosi na rekonstrukciju maršala Tita u Željuši. Ja se nisam bavio detaljima što se tiče ovaj same rekonstrukcije ulice i tih problema. Bio sam na prvom sastanku ovde. Jedno smo vi ja razgovarali. Nas, mi kao investitori opštine na Dimitrovgrad, treba da napravimo taj balans između struke i ovaj pojedinačnih zahteva, da kažem, ovaj građana, odnosno meštana sela Željuše. U pitanju je sada trenutno, znači ja delim probleme na dve vrste. Prva vrsta jeste taj globalni problem odvođenja vode, da li će postojati još jedan kanal ili ne, da li će se staviti još neka rešetka više ili ne, i naravno širina puta, da li je zadovoljavajuća, nije, po standardima i tako dalje. I individualna rešenja u stvari građana, na koji način se rešavaju njihovi prilazi, da li je to adekvatno rešenje ili nije. Kao što smo i ovde razgovarali, doneli smo taj zaključak, da kažem, da sigurno neće 100% sve biti ispoštovano, ali da preko 90% imamo ovaj zahteva koji su, odnosno rešenja koja su adekvatna za građane i prihvatljiva za građane Željuše. Tako da očekujem ponedjeljak ili utorak, čini mi se da je rok za izmenu, krajnji rok za izmenu projekta. Ja sam sa projektantom razgovarao, on je spreman u ponedjeljak da donese, s obzirom da je preostao rad na ovaj predmeru. Za ponedeljak. Tako da nakon toga ja mislim da nije nikakav problem da se sedne sa ljudima i porazgovara u vezi tih rešenja koje su predložene. To je to. Da. Hvala lepo. Izgubili smo vreme. Nismo razgovarali o rešenjima, bavili smo se drugim stvarima, skupljanjem potpisa, nadmudrivanjem. A opet ćemo konačno... Ruka ruci i da se problem reši. Jedino tako. Jedino tako. Nedostatak komunikacije je glavni problem. Apsolutno. Ako razgovaramo na ulici, nećemo naći rešenje. Da, hvala lepo. Dobro, ali ovo se događa na ulici, zbog toga smo tu. Hvala vam puno i sve najbolje.